Kašima Pirata bilo je dovoljno 10 minuta ozbiljne igre u poslednjoj četvrtini da stignu do ubedljive pobede u trening utakmici protiv Niškog Fairplaya 85-64. Posle 30 minuta igre, gosti su vodili sa 58-52. Naši košarkaši ispoljili su ni slabosti, pa je trener Marko Spasi često bio ljut na svoje izabranike. Prvo sam bio ljut odmah posle prvih minuta i 20, ne znam kad sam... Ne mogu da se setim kad sam zadnji put potražio posle mi jednog minuta time out, gde su ušli smo u igru tad katastrofalno sa lošim pristupom i pre svega sa lošim napadačkim rešenjima, a dogovorili smo se jedno, radili su drugo i onda su odmah počeli da smo ušli u neki kontrarita. Posle smo to ispravili do nekih dobrih, da kažem, u drugoj četvrtini smo tek počeli da padamo, to je možda fizički, možda malo taktički, to nije zabrinjavajuće. Zabrinjavajuće je došla treća četvrtina gde smo se dogovorili jedno iz slučajnice, sad sam rekao igračima, a nešto drugo smo odradili, to ne bi trebalo da se dešava i u zadnjoj četvrtini mislim da smo rutinski ovo pregazili i da smo odigrali onako kako ova ekipa može da igra, sa dosta agresivnom odbranom i brzim rešenjem u napadu. Najefikasniji u utakmici bili su Novajlije Filip Stojanović sa 17, Skoknić i Živanović sa po 13 poena, Matović i Mitić su postigli po 10, Ilić 9, a mladi Strahinja Stanković 6 poena. U Hali K juče smo praktično videli ekipu za novu sezonu. Njima će se priključiti još dva velika pojačanja. Nikola Đurđević je došao iz Srbobrana, još jedno pojačanje, sutra treba se priključi nama. On je prešao u redovnom prelaznom roku, tako da nismo ispucali ona tri mesta za u vanrednom prelaznom roku gde se dovodi igrača ako budemo nezadovoljni nekim. Dogovorena je saradnja i sa Lazarom Rašićem, gde će biti to naše veliko pojačanje, da kaže, međutim, Lazar će tek da se priključi. Znači, posle njegovih 33 turnira, znači tamo krajem oktobra, da kažem, da će biti sa nama u sastavu. Tim je u potpunosti izmenjen u odnosu na prošlu sezonu, ali je trener Spasić zadovoljan tokom priprema. Nova ekipa od novih playmakera, dva igrača su ostala stara, da kažem, starije iz prošle ekipe, privikavamo se još na sistem, treba će nam vremena, ali da kažem, prezadovoljni sam, momci svaka čast kako rade na treninzima, slušaju, poslušni su, sigurno imamo dosta grešaka i sigurno se publici i meni još ne sviđa sve to, ali polako bit će iz utakmicu uz utakmicu, iz dana u dan izgledamo sve bolje i bolje. Narednu trening utakmicu košarkaši Pirota igraju u subotu u Hali K sa ekipom Bora.